Dobro večer i želim sve toplo da vas pozdravim. Moram priznati da sam bio u jednoj dilemi koliko će vas večeras doći. A znate zašto? Ne znam da li su ovdje španske serije ili turske sad ili indijske toliko moćne da čovjeka vežu za televizor. Odlično ako su kasnije. Ja sam otišao u jednu posjetu kod jedne žene i ja s njom pričam, a ona cijelo vrijeme gleda televiziju. I kaže meni, što je tako interesantno? I onda ona meni kaže, nemoj me sad prekidati, ovo je sada tako važno. I ništa, ja sam morao da budem strpljiv. I posle toga ja njom pitam, jel ona to stvarno tako gleda? Počeo se malo pričati o Bogu. Znate što ona mi je rekla? Mene Bog ne zanima. Moj jedini Bog je televizija. Ja sam ostao šokiran. Koliko ljudi danas obožavaju televiziju kao Boga? Možda vam izgleda malo smešno, ali pogledajte koliko vremena ljudi odvajaju i sede po prizu. A koliko imaju vremena za druge stvari? Bog ovoga sveta vlada preko televizije, nažalost. I ja vas molim, nemojte dozvoliti da Bog ovoga sveta vas zadrži ove sedmice. Iskoristite ovo vreme i nećete se pokajati. Juče smo razgovarali kako do ličnog mira. Kazali smo ono što je uznemirilo čovjeka, to je greh. Greh je taj koji vlada ovom planetom Zemljom. Greh nas je odvojio od Boga. Greh je poremetio naš odnos sa Bogom, poremetio naš odnos sa našom porodicom, sa našim komšijama, sa svima živima. Greh nas ubija. Plata za greh je smrt. Ali kako je divan nastavak teksta apostola Pavla koji kaže, a dar Božji je život večni. Nešto što nam Bog želi dati kao dar. Da li neko između vas možda nema ovu knjigu, a ima je ove sedmice rođendan? Ima li neko? Želite? Uvećite vaše? Izvolite. Ali pre što odete na sedište, kažite mi samo jedno. Da bi knjiga sada bila vaša, šta je bilo potrebno sa vaše strane? I da imate povredite date, tako? I ona je vaša. Kako Bog daje spasenje? Kaže, dođi. A potrebna je vera, poverenje da dođemo do Boga i da uzmemo. To je sve. Sve je to. Evo danas ćemo nastaviti kroz ovu temu da vidite kako je biblijska teologija prosta i jednostavna. Ljudi su se komplikovali. Naslov je zašto su današnje ulice nesigurne. Ja ću krenuti o nečim što se događa svakodnevno u Beogradu. Priča meni moj kolega. Kaže jednom, dok je stajao na semaforu u Beogradu, vam je nekako, ja ne znam, normalno da neko stane na raskrsnicu gde se skreće levo, u stvari hoće da ide ispred vas. I to se njemu dogodilo da je čovjek krenuo ispred njega i on mu je svirao i na sljedećoj raskrsnici on ga sačeka i vadi revolver. I kaže, nikada više neću nikom da sviram i nikada više ne želim da se mešam. Pre nekoliko dana. Čovjek je stao na parking svog komšije koji ima prodavnicu. I ovaj zašao iz prodavnice i ubio ga. Samo zato što je stao na njegov parking. A kako je ovo sve danas? Gde mi ovo živimo? Šta se ovo događa? Ja moram priznati da sam ja sa strahom moju decu puštao u školu. I kada ne bi došli na vreme, ja sam već bio uznemiren, zvao sam da se nešto nije dogodilo. Živjeti u velikom gradu je zaista nesigurno. Nesigurno. Želeo bih sa vama da kažem, ako bi jedna ovakva grupa, kao što je ova grupa mladih, odlučila da preuzme vlast i da oni sada vladaju gradom. I oni će proglasiti i kazati ovako. Ovaj grad je slobodan. Možete da činite što god želite. Što god želite. Ako vam se nešto u prodavnici sviđa, vaše je. Nema nikakvih ograničenja.
Što god želite, možete da radite. Ako mu se neko ne sviđa, ubijte ga, nema problema. Služite slobodno. Nema ograničenja nikakvih. Apsolutno nema ograničenja. Ne morate više da gledate da poštujete saobraćajne znake. Ne morate više da poštujete 10 Božjih zapovesti. Oni su zastareli. Oni samo ograničavaju ljudsku slobodu. Vi ste slobodni. Da radite što god želite. Slobodni ste. A ja vas pitam. To bi bio grad uživanja, zar ne? I vrlo rado biste se tamo priselili. Što mi slučajno? Ima li neko ko bi želeo da živi u takvom gradu? Pa niko. To je haos. Na što bi to ličilo? Tamo gdje ne postoje određeni propisi i pravila, tu je haos. Tu je nesigurnost. Da li se slažete sa mnom ako bi rekao da živimo u periodu kada je eksplozija zločina? Da li se slažete sa mnom ako kažem da smo izgubili moralni kompas? Jer to je zaista slika našeg vremena. Ali prorok Osija u 8. poglavlju u 7. stihu je zapisao ove reči koje čitamo. Jer seju vetar, pa će žeti oluju. A ona naša narodna poslovica kaže što čovjek poseje, to će se i požnjeti. I to je činjenica. Sve što u životu čovjek seje, dakle, kakav život vodi, takav će jednog dana imati kraj. I to će požnjeti. Bog nam je dao principe, pravila po kojima treba da živimo da bismo bili srećni. I evo, kako kaže psalmista u 111. psalmu, u 7. i 8. stihu za Božji zakon. Dela su ruku njegovih istina i pravda. Verne su sve zapovesti njegove. Tvrde su za vek veka osnovane na istini i pravdi. Kakav je zakon Božji? Ste zapazili? Istini, pravedan. Verne zapovesti. Istinit. A psalmista 19. psalmu 7. stihu je zapisao. Zakon je Gospodnji savršen. Savršen je. Nema nikakve mane. I mi danas kada pogledamo, kažu istoričari da najmanje 35 miliona uspostavljeno raznih zakona da bi se kontrolisali ljudsko društvo. A Bog je dao samo 10. I tih 10 se nikada nisu menjali. Kroz svu večnost oni su iste. Jer se Bog ne menja i zapovesti se nikada nisu menjale. Ovih 10 zapovesti Bog je ispisao svojim prstom na 2 kamene ploče i dao ih je Mojsiju. I Mojsij je dobio ove 2 kamene ploče koje definišu šta je dobro, a šta je zlo. Šta je dobro, šta je zlo. Jedino definiše Božji moralni zakon. Kada ljude danas pitate šta je dobro ili šta nije dobro, oni će vam pričati svoje priče. Šta je ispravno, šta je neispravno, šta je greh, šta nije greh. To on je po nekom svom sudu. Ali jedino što je merodavno, to je Božji moralni zakon. On je temelj Božje vladavine. Temelj. Kada kažem temelj, onda želim da odem sa vama večeras u daleku prošlost. Još u vrijeme kada nije čak ni postojala naša planeta i na njoj nije bilo života. Na nebu. Gdje je nekada vladao savršena harmonija, ljubav. Dogodilo se da je u srcu prvoga Heruvima, koji se zvao Lucifer, od latinske reči Lucifere, onaj koji nosi svetlost. On je poželio da bude kao Bog. Nama je to neshvatljivo, neobjašnjivo, kako se to dogodilo, ali Božja riječ je zapisala da se tako dogodilo. Želeo da podigne svoj prestol iznad Božjeg prestola. I naravno da on nije došao kod anđela i rekao, ja želim da budem mjesto Boga. Ali tamo gdje nikada nisu čuli zlo, da nikada nije bilo ljubomore. Zamislite njega kako dolazi kod jedne grupe anđela i kaže o njima ovako. Kako ste vi srećni? Su bili iznenađeni. Oni su stvarno srećni. Ali on kaže, ja nisam srećan tako. Oni su bili zapanjeni. Pa ti si Heruvim, pa ti si u samog Boga. Kako možeš reći da nisi srećan? O, ne znate vi kakav je Bog. Onda bi otišao kod druge grupe anđela
I onda bih pohvalio kako su oni najbolja grupa na nebu, kako su oni jako vredni. I oni su bili iznenađeni. Kada bih podsjetio ponovo, on bi rekao, vi mislite da je Bog ljubav. Vi mislite da je Bog zaista dobar i pravedan kao što se predstavlja. Ali Bog je nas ograničio sa zakonima. Mi ovdje moramo da služimo Bogu. Kada bismo uradili nešto drugačije, Bog bi nas kaznio. A ja ne želim tako. Ja želim slobodu. Želim da činim ono što ja hoću, a ne ono što mi je nametnuto, ono što moram da radim. Anđeli su bili iznenađeni, kazali su, ali mi to činimo zato što želimo. Međutim, on je uspeo da pridobije 1/3 anđela. Ja ne znam koliko je to, ali to su sigurno milijarde i milijarde anđela. I nastao je na nebu haos. Sotoni, ili sada Sotona znači buntovnik, otkazano je gostoprimstvo i on je napustio nebo. 1. Jovanova 3:4 kaže, greh je bezakonje. Bezakonje se pojavilo gore na nebu, u srcu Lucifera. Šta je greh? Greh je prekršaj jedne od 10 Božjih zapovesti. Samo jedne zapovesti koju prekršimo. To je greh. To je biblijska definicija. Ne mogu ja kazati, pa ja sam gotovo dobar, sve je u redu, ja, trudim se, držim 5, 6, 7 ili 8 zapovesti, ne mogu baš sve. Da li je to baš tako? Vidjet ćemo toliko večerašnjih predavanja. Najveća slika koju sam ja zaista mogao da nađem je ova slika. Ovo je uloga Božjeg zakona. On je visoka ograda koja nas štiti od svakoga zla i greha. Unutar te ograde mi smo sigurni, mi smo bezbedni, jer izvan vlada zlo, đavo i Sotona. Međutim, ako bismo mi jedan deo zida srušili, da li smo mi još uvijek u sigurnosti? Ne. A Sotona upravo tako želi da nam priđe i da poruši deo zida i da onda budemo izloženi svakom iskušenju, zlu i grehu. Ono što nas Biblija poziva jeste da sagradimo pukotine. Tamo gdje smo grešili, tamo gdje nije dobro, tamo gdje smo bili neispravni, da to izgradimo i da se zaštitimo. Bog želi da nam pomogne u tome. Evo teksta kojega Bog kaže za Avrama, za svog vernog slugu. Zato što je Avram slušao glas moj i čuvao naredbu moju, i zapovesti moje, i pravila moje, i zakone moje. Avram je živeo davno pre nego što je bio Mojsije, pre nego što su došle u pisanom obliku zapovesti. Avram je negdje otprilike, kako kaže tradicija, 55 godina živeo sa Nojevim sinom, Simom. Tradicija kaže da je Nojev sin, živeo u Uru Kaldejskom gdje je živeo i sam Avram. Ako je verovati arheolozima, oni kažu da je Ur u vreme Avrama bio grad koji je bio na visokom stupnju civilizacije. Grad koji je u ono vreme imao negdje centralni deo oko 36.000 stanovnika. Grad je imao vodovod, kanalizaciju, popločene ulice. Svaka kuća je bila sređena, prelepo, dvorište sa fontanom i tu su imali Boga kome se služili. Jedan natpis je pronađen da je Avram isplatio određenog dana 1119 robova. Ako je neko isplatio robove, to vam govori o odnosu koje je on imao prema njima. To su bili više njegovi prijatelji, jedino što su nazvani robovi. Za razliku od svojih savremenika, Avram je verovao u jednog živoga Boga. Živoga Boga. Njegovi savremenici verovali su u Boga sunca kao što je verovao Vavilon, ili Ur Kaldejski u mesec, ili su imali svoje bogove, ali Avram ne. On je verovao u jednog živoga Boga. I zbog toga je bio malo čudan njima i neobičan. I kada je Avram dobio poziv da napusti Ur Kaldejski i da krene u zemlju gdje ga Bog želi voditi, on je odlučio da krene. On nije znao kuda ide. On je spakovao što ima. U to vreme nije bilo kamiona, nije bilo prevoznih sredstava kao danas. On je to sve stavio na kamion i onda je trebao da krene. Kada bi ga komšije pitali, Avrame, gdje ideš? On bi rekao, ne znam. Pa kako ideš, a ne znaš gdje ideš?
Pa Bog me poziva. Bog? Kako izgleda tvoj Bog? Mnogo toga Avram nije imao odgovor, ali je verom krenuo. I nije čudo što je Avram nazvan otac vere. On je sa verom krenuo u nepoznato, u neizvesno, ali je verovao da ga Bog vodi. Dragi moji prijatelji, ponekad i Bog nas poziva, krenemo u neizvesno, ne znamo šta nas čeka, strah nas je. Ali kad idete sa Bogom, Bog će vas dovesti na pravo mjesto, u pravi grad, u srećnu luku. U to možete biti sigurni. Avram je imao poverenje. I ovdje tekst kaže, on je slušao zapovesti moje, pravila moje i zakone moje. Dakle, to je ono što je bilo poznato i u njegovo vrijeme. I pre potopa. A Bog je u pisanom obliku dao samo Mojsiju. Mnogi ljudi kažu ovako, pa to je sve važilo, ali Isus kad je došao, on je to promenio. Hajde da čujemo šta Isus kaže. Zapisao je Matej u 5. poglavlju 17. i 18. stih. Ne mislite da sam ja došao da pokvarim zakon ili proroke. Nisam došao da pokvarim, nego da dopunim, promenim. Kaže da ispunim. I sljedeći tekst, jer vam zaista kažem, dokle nebo i zemlja stoji, neće nestati ni najmanjeg slovca i jedne title. To je ona jedna zapeta iz zakona dok se sve ne izvrši. On daje čvrsto obećanje. To je nepromjenjivo. To se nikada neće promijeniti. Jeste li čuli da su se zapovesti promijenile? Da li Isus svojom smrću prikovao zakon za krst? Ja sam imao priliku razgovoru sa mnogim svojim prijateljima i kolegama i teolozima da čujem misli. Isus je prikovao zakon za krst. Ja kažem, odlično. Znači mogu da radim što želim, nema zakona. Mogu da te ubijem, nema zakona. Pa kaže ne to. Šta je prikovao na krst? Hajde pogledamo neke biblijske tekstove. Luka 16:17 kaže, lakše je pak nebo i zemlji proći negoli jednoj titu iz zakona propasti. To govori o nepromjenjivosti. A ono što će se promijeniti, govori apostol Pavle u Efescima 2:15. I pazite što je piše. Zakon zapovesti naukama ukinuši, da iz ovoga načini sobom jednog novog čovjeka, čineći mir. Zakon zapovesti. Dakle, ukazuje na ceremonije koje su postojale, koje su ukazivale na ono što će se dogoditi na Golgoti. Ljudi nisu mogli razumjeti tajnu spasenja. Anđeli nisu mogli razumjeti. A Bog je to slikovito pokazivao kroz svakodnevne žrtve jagnjeta koja je slika Božjeg jagnjeta. I to se radilo vekovima. I evo kako u Kološanima apostol Pavle to zapisao. Kološanima 2. poglavlje 14., 16. i 17. stih. Gde kaže? I izbrisavši pismo pismo ceremonije, koje beše protiv nas, i to uzevši sa srede prikovoga na krstu. Da vas dakle niko ne osuđuje za jelo ili za piće ili za kakav praznik ili za mladine ili za subote, koje je sve bilo sen onoga što šćaše da dođe, i telo je Hristovo. Jevreji su imali razne propise i pravila. Uz ta pravila, kao što je recimo Paska, tačno se znalo šta se jede, šta ona predstavlja, i to je bio njihov praznik. Jedan od dana godišnjeg praznika. Kao što bi mi rekli kada dođe Nova godina, 1. maj ili neki praznik. Dakle, taj dan je bio praznik, šabat. Nije se radilo. To je bila godišnja subota, šabat. Odmah. I sve je to ukazivalo na ono što treba da se dogodi. Sve kaže ovdje Pavle, sen. Senka, slika onoga što će se dogoditi. I kaže, više niste obavezni, da vas više niko ne osuđuje, zato što nećete i dalje praznovati praznike koji su imali zadatak da nas vode ka Hristu. Jer Isus je umro i on kaže, to je sve sada prikovano. Jer je on prikovan. I sve se ispunilo na krstu.
A Isaija u 48. poglavlju u 18. stihu kaže: O, da si pazio na zapovesti moje, mir bi tvoj bio kao reka i pravda tvoja kao valovi morski. O, da je Lucifer pazio na zapovesti, nikada do ovoga ne bi došlo. Da u njegovom srcu se to nije pojavilo, nikada greha ne bi bilo. Nikada. Na jednom jezeru jedna kornjača posmatrala je mlade orlove kako lete. Pa pomisla, ovo kada bi ja mogla da letim, kako bi to bilo predivno. Tako želela da leti. I dođe ona kod dva mlada orla i kaže im ovako, naravno ovo je priča. Ja bih želela da letim. Oni pogledaše i rekoše, ali ti si kornjača i kornjače ne lete. Ona kaže, znam, ali ja imam ideju. Evo, ja ću se zubima uhvatiti za sredinu ove motke, a svaki od vas neka uhvati za jedan kraj, pa me podignite visoko i napravite jedan krug oko jezera i spustite me. Tako bi želela da letim. Mladi orlovi se pogledaše i rekoše dobro. I svaki od njih uhvati za jedan kraj, ona se zubima uhvati za sredinu i oni je podigoše i ona je počela da leti. Kako je bila srećna. Pomisla, ja sam prva kornjača koja leti. A u tom naiđe jedan sokol, gleda ovo čudo neviđeno, pa upita orlove. A čija je ovo ideja? A kornjača reče, moja. Ne može oholost da se ne popali, tako? Tako prolazi oholost. Oholost dolazi pred pogibao, kaže Božja riječ. A da si samo pazio na zapovesti moje, mir bi tvoj bio kao reka i pravda tvoja kao valovi morski. I to je ono što Bog i nama danas poručuje, da pazimo na zapovesti njegove. A Jovan je zapisao Isusove reči u 14. poglavlju njegovog evanđelja, dakle Jovanov evanđelje, 14. poglavlje, 15. stih. I kaže, ako imate ljubav k meni, zapovesti moje držite. Ako me volite, ako imate ljubavi prema meni, onda držite moje zapovesti. To je ono na čega nas Bog poziva. To je ono što će nam dati mir, sigurnost, utehu. A u 15. poglavlju evanđelja po Jovanu 10. stihu čitamo. Ako zapovesti moje uzdržite, kaže Isus, ostaćete u ljubavi mojoj. Kao što ja održak zapovesti Oca svojega i ostajem u ljubavi njegovoj. Ako zapovesti moje uzdržite, ostaćete u ljubavi mojoj. Ako ih izdržite. Prva Jovanova 5.3. Jer je ovo ljubav Božja, da zapovesti njegove držimo i zapovesti njegove su jako teške. A nisu teške. I nisu. To je moje duboko uvjerenje. Kaže meni moj prijatelj, blago tebi kad ti to možeš. Ja kažem, što ti ne možeš? Kaže, to je teško. Pa šta je teško pitanje? Šta je teško? Na prvoj ploči imate 4 zapovesti. Prva zapovest kaže, ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj ima drugi Boga osim mene. To teško. Ne gradi se velika reza nego ono što gore na nebu, dole na zemlji i tako dalje. Nemoj se klanjati i služiti, to teško. Nemoj uzimati ime Božje uzalud. Sjećaj se dan od odmora da ga svetuješ. To je odnos čovjeka i Boga. I oni 6 zapovesti, poštuj oca i majku svoji da ti se produže dan, je to teško. Zatim, šta kaže Božja riječ? 7. Malo teško, jel? Čini previd. Ne kradi, ne ubi, ne laži, ne poželi što je tuđe. Šta je teško? Kaže Jovan, nisu teške. Zapovesti nisu teške. A jednom prilikom jedan zakonik je došao kod Isusa i pitao njega, a koja je zapovest najveća u zakonu? I Isus me tada odgovorio nešto što je on morao kao zakonik dobro da pozna još iz Mojsijevih knjiga. Ali on mu citira i kaže mu ovako.
Ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. I citiramo upravo prvu ploču zakona. A onda dodaje, kaže ovako, a druga je, dakle druga ploča zakona, kao i prva. Ljubi bližnjega svojega kao sebe samoga. O ovima dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. I neko kaže, evo, Isus je promenio i uspostavio samo 2 zapovesti. Ma samo te 2 drži, bit će sve u redu. Jer to je u stvari svih 10. A svih 10 ili sve 2 ploče zakona može se izraziti jednom rečju. A to je ljubav. Ljubav. Ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjima. Sve u jednoj reči. U Rimljanima 3:20 čitamo, sada dolazim malo do teoloških dilema. Ali vidite da nije teško. Kaže apostol Pavle u Rimljanima 3:20, jer se delima zakona nijedno telo neće opravdati pred njim, jer kroz zakon dolazi poznanje greha. Ovo jako zbunjuje ljude. I dozvolite još jedan tekst da pročitam, pa ćemo onda ići u analizu. Galatima 2:16. Pa doznavši da se čovjek neće opravdati delima zakona, nego samo verom Isusa Hrista. I mi verova smo Isusa Hrista da se opravdamo verom Hristovom, a ne delima zakona. Jer se delima zakona nijedno telo neće opravdati. Ja bih želeo sada da vam dam odnos između vere i dela i ulogu zakona. Ovo sam jednom prilikom imao u Kolešinu i tu je bio prisutan jedan propovednik evangelističke crkve i on je posle toga rekao da je iznenađen s onim što čuje, jer on je mislio da smo mi teški zakonici. A u stvari istina je sasvim drugačija. Hajde da pogledamo redom. Šta sve ovo znači? Bog je uspostavio 10 zapovesti na 2 kamene ploče. I kada želimo malo da saznamo šta je srž zakona, Rimljanima 7:12 i Psalam 111, 7 i 8, mi smo ga već citirali ova 2 teksta. A oni su kazali sljedeće. Zakon je Božji svet. Svet. Zakon je Gospodnji pravedan. Zakon je Gospodnji dobar. Zakon je Gospodnji istinit. Zakon je Gospodnji večan. To su karakteristike Božjeg moralnog zakona. A ja vas pitam nešto sada. Kakav je Bog? Je Bog svet? Je Bog pravedan? Je Bog istinit? Je Bog večan? Bog je u stvari sebe prikazao ili otkrio kroz te zapovesti. Zapovesti su u stvari slika samoga Boga, dela božanskog karaktera. Bog je svet, Bog je pravedan, Bog je dobar, Bog je istinit i Bog je večan. S druge strane imamo čovjeka. Kakav je čovjek? Dok je Bog svet, kakvi smo mi? Mi smo grešni. Dok je Bog po svojoj prirodi pravedan, mi smo po svojoj prirodi nepravedni. Dok je Bog po svojoj prirodi dobar, mi smo po svojoj prirodi loši, zli. Dok je Bog istinit, nama u prirodi je laž. Da vam nešto ispišem. Imao sam 2 devojčice i bile su sasvim male. Mlađa devojčica, moja Tarita, imala je nepune 2 godine. A njena sestra bila starija od nje 22 mjeseca. I jednoga dana moja žena otvori svoju Bibliju koju čita, a ona ima običaj tako, evo ja uvijek imam jedan leničić i kada naiđe na neki tekst koji mi je ovako bitan, ja uzmem to i onda podvučem. I ona je tako čitajući Bibliju podvlačila tekstove. I jedanput ona otvori svoju Bibliju, a ona podvučena da nije podvlačila. Malo drugačije. Ona podvlači pravolinijski, a ovo je bilo malo spiralno. I sad ona gleda u Bibliju, pita ona, ko je ovo uradio? Nema ko nego ili Jesaneta ili Tarita. Nema trećeg. I Jesaneta kaže, mama, ja nisam to uradio. Pita, Tarita, si ti? A ona gleda, kaže,
Kaže, nisam. Jedna laže. Ko je naučio njih da lažu? Ja nisam nikad, verujte. Ni ni moja žena. Nismo je učili da lažu. Otkud im da slažu? Ja sam bio šokiran, verujte mi. Pitam ja još jedan put, da se ne da kaže tata, jesi stvarno ti to uradio? Nema problema, gdje se kaže? Ona kaže, tata, nisam. A ona je zaista uvijek bila takva, kada nešto kaže, i ja sam imao povjerenje jako u nju. Ja dođem kod mlađe, a ona još ne zna ni da priča dobro. Tajta, nisi ti to uradila. A ona me gleda, nisam. Kažem, slušaj, nećeš dobiti ni batine, ni ništa, evo ja ti obećavam, nema nikakvih problema. Ali reci, tate, jesi li uradila? Nisi. Dakle, evo, nema batina, nema ničega. Budi bez brige, samo mi kaži jesi li uradila? Nisam. Pa ko je naučio da laže? Naša priroda je takva, mi smo lažljivi nažalost. Bog je večan, a mi smo smrtni. Ima li razlike između jedne i druge strane? Možemo li ovdje povući znak jednakosti? Mi smo jedno, isto kao i Bog. Da ili ne? Ne. Nema šanse. Znači, dve različite prirode. I sada Bog kaže ovako. Ono što ja tražim, a to je da ti poštuješ i budeš poslušan zapovestima. Ako budeš držao svih 10 zapovesti, živit ćeš. Bićeš živ. To je Bog i rekao izraelskom narodu. Bog traži poslušnost. Ako budeš držao zapovesti, živjet ćeš večno. Kako ćeš odgovoriti Bogu? Hoćeš li te slušaš ili nećeš? No naravno, jel da? To je ono što mi kažemo. I naš odgovor je, Bože, mi ćemo da slušamo. Mi ćemo sve to da držimo. Znači, ja ću to da držim. To je u teologiji legalizam. Ja ću to da uradim. Ti tražiš od mene, nema problema, ja ću to da uradim. A onda? Šta se onda događa? Na prvoj krivini pademo, tačno. Ne možemo. Pa nismo jednaki. Nismo u stanju. Ne možemo. Ne možemo. Niko ne može. To je ovo što se naziva legalizam. Niko ne može delima svojim zaslugama da dobije nebo da se spasi. Jer se delima zakona nijedno telo neće spasiti. To je ono što Biblija govori. Niko. Niko ne može se spasiti. Kada dakle čitate Bibliju i kada naiđete na izraz, jer se delima zakona ne možemo spasiti, onda znajte, to je pokušaj ja svojim delima da zaradim, da zaslužim nebo. To nije moguće. Kada bi to bilo moguće, Isus uopšte ne bi došao. On ne bi morao da umire na krstu, jer nema potrebe. Može ti reći, evo, to je uslov. Ispuni to i sve u redu. A se delima zakona, kaže apostol Pavle, niko ne može spasiti. Kakva je onda uloga Božjeg zakona? Jako dobar tekst koji mene oduševljava, nalazi se zapisan u Galatima 3:24. Tekst kaže ovako. Tako nam zakon bi čuvar do Hrista da se verom opravdamo. Reč čuvar, barem u našem prevodu, je reč koja je u stvari pedagog. Tako nam zakon bi pedagog do koga? Do Hrista. Šta u stvari to znači? Ko je bio pedagog? Otkud ta reč? Mi danas u školi imamo pedagoge. Šta je u stvari bio pedagog u ono vreme? To je bio sluga. Sluga koji je imao jedan zadatak. Da vodi dete od kuće do škole. I on ga u školi predaje ostavljen. I onda ga ponovo sačekuje i vodi ga od škole do kuće. Pedagog je onaj koji vodi dete. To je bio sluga. Sluga koji ima zadatak da vodi dete gospodara. Pavle koristi ovu sliku i kaže tako nam zakon bi pedagog do Hrista.
Njegov zadatak je da nas vodi. Kako nas vodi zakon? Zakon je u stvari jedno ogledalo. Ono nam pokazuje našu realno stanje, kako jeste. Ogledalo. Da može nekoga da pere, da ga očisti. Da ili ne? No ne može. Ono ti samo kaže gdje si prljav i kaže idi tamo kupatilo peri. Figurativno. Ukazuje. Zakon nam ukazuje na greh i upućuje nas da dođemo u podnožje Golgote. Kada dođemo do krsta, onda kažemo Gospode, ja sam pogrešio. Kriv sam. Jer sam prekršio zakon. Jedno zapovesti. Oprosti mi. A Bog šta radi? Nema ni jednog greha kojega Bog neće oprostiti ako tražimo oproštaj. I tada Bog nama uračunava svoju blagodat. 100%. Dakle, ne da ja uradim sa svoje strane 50, 70 ili 90% ili 10% ili 2%. Ostalo Bog. Ne. 100% Božja blagodat je uračunata u naše spasenje. I to je jedini način da ja dobijem oproštaj grijeha. Nema drugog načina. Nema drugog leka. Nema drugog puta. Sve ostalo laž i prevara. To je jedini put spasenja. Bog opravdava nas 100%. To je njegova blagodat. Šta sada? Ja više nisam pod osudom zakona. Je li tako? Nisam više. Jer on me oslobodio osude. Hajde to ilustriramo ovako. Idem ja kroz Kavadar sa svojim autom, a ograničenje 50. A ja odlučio pa nešto malo požurio pa vozio 90. Izustavim policajac sa radarom. I šta će onda kaže? Prijatelju, ograničenje 50. Ti si vozio 90. Da si vozio ispod 30, ja bi ti naplatio samo kaznu. Ovako ti uzimam i vozačku, vadi sam u pravu. Gotovo, ostaja bez vozačke. Kazna. Jer ja mogu nešto sada da uradim. Ja sam pod osudom tog zakona. Mene taj zakon je osudio. Propis kaže tako i tako. Ja ne mogu nikako da se sad opravdam. Gotovo, ja sam kriv. A policajac kaže, dobro, ajde, oprostit ću ti ovaj put, kao da se ništa nije dogodilo. Možeš nastaviti dalje. Ali pazi, ne više da voziš više. I sad je on meni oprostio. Nisam platio kaznu, nije mi uzeo vozačku. I ja sada mogu da vozim koliko god hoću, jer više nisam pod zakonom. Što znači? Ja sam pod zakonom onda kada sam prekršio propis, pravilo. Mene zakon osuđuje, on ništa drugo nema. Ali zakonodavac može da kaže ja ću ti oprostiti. Zakonodavac je to i uradio. On je oprostio zato što je on platio moju kaznu. To je njegova blagodat. A ja ću živjeti u skladu sa 10 zapovesti. Ne da bi ja zaradio nego zato što sam ga dobio kao dar. Ja neću više voziti kroz Kavadarce 90, jer mi je policajac oprostio. Ja ću sad se držati propisa. Jer bi me bilo sramota da mi još jedan put zaustavi. A ne sad da bi bilo sramota, drugi put mi sigurno ne bi oprostio. Ne bi progledao više kroz krst. To je sva teologija. Ovo, ako razumete, ništa teže u teologiji ne. To vam je najzavršenije i najkomplikovanija stvar u teologiji. A tako je prosto, jel da? I tako je jednostavno. Zato u Bibliji kaže moja blagodat je dobra. Moja blagodat. Nema drugog spasenja. Ne mogu ja, zato što sam ja dobar, ja držim zapovesti, ja se trudim, pa sam ja sad zaslužio. Ma nema zasluge. To je dar. Ali ja ću činiti sve da pokažem ljubav prema mom Gospodaru koji je platio moj prestup.
To je teologija. Božjom pomoći ja ću držati sada svih 10 zapovesti. Ako pogrešim, meni valja opet ići ovdje i tražiti od njega da me oprosti. I to je put, svakodnevno. Nije sramota pogrešiti, a sramota je grešiti dalje. Nije sramota pasti, a sramota je ostati ležati dole. Bog želi da se podignemo da idemo naprijed. I još nešto, dragi moji. Nikada nemojte gledati u čovjeka. Nikada nemojte da vam čovjek bude merilo, da vam čovjek bude pravda, da vam čovjek bude uzor. Jer svi su ljudi samo ljudi. Biblija kaže, svi su se grešili, a ja imam uzor. Ja imam ideal. To je moj Bog. To je moj ideal. Ovo je jedna slika i jedna priča ću vam. Nisam mogao da nađem ovdje sliku dvorca, gdje sam završio ja i moj kolega Vinko, teologiju. I taj dvorac sam jako volio. On datira iz srednjeg veka, iz 13. veka. Ja sam često nedeljom, kad sam bio slobodan, znao da dočekujem goste, volio sam da im pokažem dvorac, da im pokažem prekrasni park koji je urađen u engleskom stilu, dvorac u nemačkom stilu. I on je često puta imao nekih svojih promjena i nažalost namještaj koji je bio u tom dvorcu prebačen je u Trakošćan, a sobe su pretvorene u učionice, ali je ostala jedna bela soba, to je bila soba princeze. I kada bi ja goste uveo unutra, kada uđete, ovoj sa leve strane nalazi se ovo ogledalo, dakle ova vitrina, ispred bio jedan sto i tu je bio jedan zid, i iza zida bio je krevet princeze. Dakle, ne mnogo stvari, ali to je ono što je ostalo. I primetio sam da uvijek kada gosti uđu unutra, obavezno se pogledaju u ovo ogledalo, onako da vide kakvi su, i onda pogledaju ostale stvari i ja im samo ispričam, dakle, par stvari, onda ja se vraćam. I kažem ovako, ovo ogledalo nije obično ogledalo kao što ga mi imamo u našem domaćinstvu. Ovo ogledalo je napravljeno od čistog venecijanskog stakla. I za razliku od naših ogledala u domaćinstvu, koja gotovo sva imaju neku deformaciju ili malo sliku spljošte ili razduže, ovo ogledalo vam daje 100% vaš lik kakav jeste. Nema nikakvih deformacija. Znate što sam vidio? Ali svi su se još jednom vratili da se još jednom pogledaju. Svi. Nije postao ni jedan jedini gost koji nije se još jednom pogledao. A ja uvijek bi to rekao. Dakle, uvijek samo dam opšti uvod i onda govorim o ovom ogledalu. I onda sam se uvijek mislio kako ljudi vole da se vide stvarno kakvi jesu. Ako želite sebe da vidite stvarno kakvi jeste, bez ikakve deformacije, pogledajte se u Božje ogledalo. Božji zakon, 10 zapovesti je duhovno ogledalo. Ono vam pokazuje vašu sliku bez deformacije, onakvi kakvi jeste. A to da smo grešni, nevaljali, sebični, egocentrični, nikakvi. Ali možemo postati sasvim drugačije. Jer ima neko ko će nas očistiti od svega toga što nije dobro. A to je naš Gospod. Onaj koji je umro na krstu. Sada, teologija. Rimljanima 3:31. Pavle postavlja jedno pitanje. Teološko. Hoćemo li dakle zakon kvariti? Da li ga kvarimo verom? Kvarimo li zakon verom? Njegov odgovor je Bože sačuvaj. Dakle, tu je jedna grčka reč. Ja ne volim da koristim puno grčke i jevrijske reči. Ali postoji nešto što moram spomenuti. Grčka reč megenoito, koja se ovdje koristi, označava ne Bože sačuvaj, nego prevod bi bio ne nipošto, ni u kom slučaju. Ne dolazi u obzir. Ni po koju cenu neću to uraditi. Hoćemo li zakon kvariti verom? Bože sačuvaj. Nego šta mi u stvari radimo sa verom? Utvrđujemo. Utvrđujemo. I sada kada kažem, mi se spašavamo verom, a ne delima. Spašavamo se verom u Isusa Hrista. To je put. A ne delima zakona. A verom ja neću to sigurno pokvariti, nego još to utvrđujem. Još ga utvrđujem. Najveća opasnost je opasnost legalizma.
Jevreji su pali u tu zamku. Jevreji. Oni su govorili, mi smo sinovi Avramovi, mi držimo zapovesti Božje, oni su bili ponosni na to. I dan danas Jevreji su oni koji striktno drže. Posebno su bili tu istaknuti književnici i fariseji, a Isus ih naziva licemerima, okrečenim grobovima, koji s polja sve je čisto, unutra, kaže, unutra se puni grabeži, nepravde, sebični, egocentrični. Najteže reči koje Isus uputio baš njima. Nazivajući okrečenim grobovima. Masa ljudi danas ide u crkvu. I to je jako dobro. I svi oni misle da su u pravu. A ja ću jedno večer govoriti o pravoj crkvi. 1. Jovana 2.4 kaže ovako. Koji govori, poznajem ga, a zapovesti njegove ne drži. Šta kaže Jovan? Laže. U njemu istine nema. To je biblijski princip. Ne moj. Nisam ja ovo izmislio. Nisam ja ni ovo postavio kao merilo. Bog kaže, ako neko govori, ja te poznajem, ja sam veran, ja ovo ono, a nije spreman da drži njegov zakon, da živi u skladu sa tim. Kaže, to je laž. Znači, nećemo biti spašeni zakonom, ali ga drži kroz ljubavi. Ja moju ženu volim. I zato što je volim, ja ne idem kod drugih žena. A to logično? Pa logično je. Zato što volim Boga. Ma nemam drugih bogova. Neću se klanjati drugim bogovima i tako dalje. Zato što njega volim. Jer on mene voli. I evo jednog prelepog stiha. Spomenut ću ga još koji put, ali ne večeras, nego drugo večer. Otkrivenje 12.17. Govori o samome kraju i kaže ovako. I raznijevi se zmije. Znamo ko je zmija? Đavo i Sotona. Zmija je bila koja je prevarila Evu i on je postao sinonim kroz zmiju. Na ženu. Žena u otkrivenju. Čista žena predstavlja Hristovu crkvu. Nemoralna žena ili bludnica predstavlja otpale crkve. Razgnjevi se zmija na ženu i odluče da se pobije sa ostatkom semena njezina. I taj ostatak ima dve karakteristike. Drži zapovesti Božje i ima svedočanstvo Isusa Hrista. Svedočanstvo Isusa Hrista je ovo što svedoči u prilog Isusa Hrista. Svedočanstvo. I drže zapovesti Božje. Dakle, po tome će se poznati. To je jedan od ključeva. Moram vam nešto sad za kraj ispričati. Nešto što je mene jako oduševilo i ja to ne mogu zaboraviti do današnjih dana. Bilo je to 1983. godine i bio sam prisutan na jednom posebnom seminaru koji se održavao u istočnoj Nemačkoj tada, u Friedensau, gde je bila teološka škola, fakultet. I jedne večeri nije bilo struje. I još jedno iskustvo ću na kraju ispričati, na druge večeri, što sam čuo te večeri isto. I te večeri, jedan od velikih misionara, posebno koji radi na Papua Novoj Gvineji, zove se Osterwald, pričao je svoja bogata iskustva koje je doživeo. Ali jedno od njegovih iskustava pamtim i pamtit ću dok sam živ. Pričao ovako. Neću sve ispričati, sve detalje. Radio je, dakle, na Papua Novoj Gvineji i tu je bilo jedno pleme Bora Bora, koje je bilo u ratu sa drugim plemenima i u tom plemenu je jedan dečak obolio od teške bolesti. I svi su oni govorili da je to u stvari zli duhovi koji su njemu, oni su se bojali duhova svojih predaka i tako dalje. Ako bi ga neko dodirnuo i otišao k njemu, taj bi onda navukao zlo duhova i on bi umro. I šok je bio kada je on prišao tom detetu. Svi su rekli, ti ćeš, Nana, zbog ovoga umreti, kako su ga zvali. On ga je uzeo, a bili su ga bacili među svinje. Bacili su ga na đubrište. I on je uzeo, on je okupao to dete, on ga je pregledao, dao mu je lekove, da mu se spusti temperatura i tako dalje, da ne pričam. Dečak je ozdravio, a oni su rekli, kako si ti to uspeo? On kaže, nisam ja. Moj Bog u kome vam pričam. On je moćan. I tada, on se naravno molio za to dete i sve. Pleme Bora Bora
i odlučilo da prihvati Boga o kome im je on govorio. A onda i druga plemena kada su čuli za to, odlučili su da više ne ratuju. Prelepo. I onda su oni kazali ovako: Nana, u čast tvoga Boga, mi ćemo da sagradimo crkvu Bogu. 6 meseci njima je bilo potrebno da onim svojim sekirama, a znate kakve su sekire imali, da seku drva da bi skupljali građe. Uglavnom, on kaže da svi muški bavili su se tako što bi išli u šumu i skupljali plodove da bi prehranili svoje porodice. Sada, samo nekoliko muškaraca su odvojili da idu da skupljaju hranu, a svi ostali išli su u šumu i sekli su stabla. 6 meseci je to trajalo. Skupili su građu i onda su počeli da zidaju, da grade crkvu. On je bio presrećan zbog toga. Nije bilo više sukoba, nije bilo rata, crkva se gradila, crkva je nicala. I jedne noći, u 2 sata, kaže on, nekoga drma, on pogleda, bio tu, mislim da se zvao Gekari, koji je vodio te poslove oko gradnje. I kaže on njemu: Nana, ja ne mogu da spavam. On pita: šta te muči? Ti si rekao da je Bog svet. Kaže: da. Ti si nam pričao, Nana, da Bog sve vidi. Da. Bog je savršen. Pa jeste. A ima jedan problem. I zbog njega ne mogu da spavam. A on kaže: u toj zgradi postoji jedna greda koju smo mi stavili, a ona je kriva. A Bog je savršen, a mi smo stavili krivu gredu. Nego, da mi to srušimo. A on im kaže: ma čekaj, nema potrebe. Ajde, to ćemo tako staviti grane, to će biti lišće, to se neće vidjeti. Sve će biti u redu, idi spavaj, neće Bog zameriti. I nekako ga je uspeo ubediti da ide da spava. Sutradan, naravno, ponovo nastavljeni radovi na crkvi. Sledeće noći ponovo tu negdje između 2 i 3 sata, ponovo ga neko budi. On onako u snu pogleda, pita: pa šta je sad bilo? Nana, ne mogu da spavam. Pa zašto sad? Pa znaš, ona kriva greda. Pa rekao sam ti, nemoj da se uznemiravaš. Pa u redu, da. Ali Bog sve vidi. Mi smo to pokrili, ali ti si rekao da Bog i opet vidi. I od njega ništa ne možemo da sakrijemo. Nego, nemoj da se ljutiš, ajde da mi to sve srušimo pa da pravimo novo. I on kaže: ma šta ti pada na pamet? Taman posla. Sve u redu, neće Bog zameriti. Ajde, idi spavaj, sutra ćemo pričati. I sutra opet nastavili su dalje. Crkva je bila samo što nije gotova. I sledeće večeri, opet negdje oko 2 sata, ponovo jedna ruka ga gura. On pogleda pa kaže: pa šta sad? Pa Nana, znam, kriva greda, znam šta hoćeš da mi kažeš. Nana, nećeš se ljutiti da ti nešto kažem. Ajde, reci pa da idemo spavati. Mi smo srušili crkvu. On je skočio: šta? Kaže: mi smo srušili, nemoj da se ljutiš. Mi ćemo da napravimo drugu. Kaže on: istrčao sam iz sobe i otišao do gradilišta. Kad sam došao tamo, imao sam šta da vidim. Ne samo što su srušili, nego su sve zapalili. Sve! I kaže: bio sam razočaran. Plakao sam kad sam to vidio. I rekao sam: pa što si to uradio? Pa mogli smo tu gredu da izmenimo, da stavimo drugu. A on kaže: ne, kaže, Bog je pravedan. Bog je svet, on sve vidi, ne može tako. Moramo sve ispočetka. I ponovo su 6 meseci išli u šumu, da seku drva i kaže da pravi novu crkvu. Ovoga puta niko nije smeo da seče ni jedno drvo koje je bilo krivo. Svako drvo je moralo biti ravno. I napravili su, kaže, još lepšu i još veću crkvu. Sada, verovatno ste vi pomisli kao ja. Baš je bez veze uradio, tako? Ali ja sam napočeo da razmišljam ovako.
Iako možda ja smatram to je tamo neki zatucani domorodac. Ali pogledajte njegov stav prema Bogu. Bog sve vidi. Bog je sve. On ne dozvoljava da bude neka kriva greda. Ima li u mom karakteru krivi greda? Ima li u meni nešto što ja hoću to da sakrijem, da niko ne vidi? A Bog sve vidi. Bog sve zna. Bog zna moje misli, moje pomisli. On zna moje pobude. Pred njim nema ništa sakriveno. Pa ja sam mnogo gori nego taj Gehari. On je čisto srce pristupio Bogu. A ja vas pozivam večeras. Pristupite Bogu čisto srce. Nemojte da krijete neke krive grede u vašem životu. Nemojte biti zadovoljni što tamo negdje sakriveno nešto što niko ne vidi. Ima Bog koji se vidi. A Bog te zove, dođi u podnožju Golgote. Ma ja ću te očistiti. Izbacit ću sve krive grede. I ja ću ti pomoći. Jeste spremni? Hajde se zahvalno Bogu večeras na njegove velike moguće.